svima i dobrodošli još jedan na moj kanal. Za današnji video sam vam pripremila vrlo jednostavan manikir. Upotrebila sam pločicu za pečatiranje kako bi uradila manikir sa pahuljama inspirisan prvim snegom. Imam crvenu bazu i preko nje sam prenela crveni gliter, prelepi crveni gliter koji sam jednom prilikom uspela da ga pronađem. Nažalost, taj brend nije toliko poznat, čak i ne znam čiji je brend, čini mi se da je turski. Uspela sam da ga pronađem u nekom tržnom centru i od tada ne znam ništa o tom brendu, nigde ih nisam viđala, ali ovaj crveni gliter je jednostavno prelep, nisam uspela da ga vidim ni kod jednog drugog proizvođača. Savršen je za te neke praznične manikire. Prenela sam dve pahulje sa pločice sa sajta Born Pretty Store i na kraju sam u sredini pahulja stavila po jedan srebrni gliter i to je sve. Stavila sam jedan sloj običnog brzosušićeg nadlaka i to je to u principu. Vrlo je jednostavno i brzo i moram da priznam da mnogo, mnogo lepše manikir izgleda uživo. Ove pahulje su mnogo nekako intenzivnije uživo nego putem videa, ali svakako možete podesiti HD i povećati preko celog ekrana. Mislim da će tako da izgleda ceo manikir mnogo lepše, mnogo lepši utisak će da odaje. To bi bilo sve za ovaj video. Ja se iskreno nadam da vam se ideja svidela. Ukoliko vam se svidela, naravno obavezno lajkujte, komentarišite, posjetite moju Facebook stranicu, moj Instagram, svuda sam by Daniela, naravno posjetite i moj blog bydaniela.com za sve detalje u vezi sa ovim manikirom. I to je to, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!